Nepotrebno je reći koliko mi je intervju sa Šimonom Peresom bio važan. On je meni jedan od najvažnijih intervjue koje sam uradila u svom poslu. A da ću sresti njegovog sina u Beogradu, to je za mene stvarno veliko iznenađenje i jedna velika prijatnost. Gledajte nas u nedelju ekskluzivno, Mira Denja Polak.